Dobar dan, dobro čoveče, dobro ženo, dobro devoče i momče. Evo sad sam još malo, još malo o upozorivaču. Još, evo, sad sam se poigrao sa jednom Romkinjom koja nekoliko puta išla ulicom putem do mosta, bezbedno, a sad je prešla i odmahnula rukom. Kao, pusti. Ja i kažem, radiš na svoju štetu. Ona je pošla preko pruge, ali prvo, pošla je preko pruge, pošla je do pruge i videla mene, i otišla na drugi divlji izlaz, Belac. Ovde niže, jedno 20-30 metara. I ja sam se poigrao i krenuo i ja da branim taj izlaz. I ona kad je videla mene negde posle polovine puta, staze, vratila se uz prugu, na ovaj prvi gornji prelaz, ovaj deset gde ja čuo. I prešli. Ja kažem, radiš na svoju štetu, ali ona je nesvesna to. Nije čula moje reči. Nesvesno je prešla, uradila, jer to je zona udobnosti da pređu prugu na nebezbedan način, ali bliže. Ej, molim te, ja ju pitao, gde ti je mladost? A mlada je. Toliko 30-35 godina. Gde ti je mladost? A svega na 500 metara je taj ovaj, most gde mogu bezbedno da pređu i idu ulicom pored kraja. Ali ona nesvesno je to učinila. Nije svesna da je time dala ono što ja ovaj, evo danima već pričam. Dala loš primer deci, jer kazat će oni, ko si še čiko što upozorava, preći ćemo mi prugu, kad krenemo u prodavnicu, i zapričat će se sa drugom, i poginut će. Nesvesno je to uradila opet ova Romkinja, zato što je prekršila, to je prekršila, preći prugu na nebezbedno mesto. A plus ovu žicu što su isekli, to je drugi prekršaj. Znači, loš primer je dala okolini, posebno malo deci, a i učinila je dva prekršaja. Velika prekršaja. Preći prugu na nebezbedan način i nebezbedno mesto i preći ove isečene žice, ogrito. Ali ona to ne vidi, ne razume, nije došlo do njenog razuma, njenog mozga. Moje reči. Ali kad joj dođu, bit će na jako, jako ružan način. Kad shvati što je posijala, i kad požnje to što je posijala, u vidu loših dešavanja drugima, a bližnjima svojim, zapitat će se. Ili neće. Zapitat će se, treba da se zapitaš, šta sam to ja učinjala, šta sam to uradila. Ali opet zona udobnosti će joj reći da je
lakše okriviti drugog u ovom slučaju mene, što sam joj pričao, što sam je upozoravao da izbjegne neleposti, neleposti koje bi mogla da se desi s desom. Lakše je okriviti nego ispraviti sebe. U tome je razlika između mene i nje. U tome je razlika između mene i nje. Što ja ispravljam, ja uviđam, ja spoznajem svoje greške i znam svaku svoju grešku od malena do danas. Ali ja sam preuzeo odgovornost da se ispravljam i da činim sve za svoju dobro, za svoju dobrobit. A to malo ko čini. Najogromnija većina ljudi se ponaša ovako isto. Lakše ćemo na lakši način, na laku lovu da zaradimo, na lak način. Sve što je lako ispada kasnije ružno i na težak način saznajno vaspitanje. Sve što je lako, lako se dobije, lako se ostvari, lako, laka lova, lak način. Sve se kasnije ispostavi da je to bio jako ružan način, jako ružan primjer. I sazna se na gori način to znanje. Mesto da živi život sve vreme, oni čine da zagočaju svoj život. Evo je ova Romkinja ide. Možeš ti to da ispraviš sebe, da činiš sve za svoju dobrobit. Možeš i ti to. Ja to već odavno radim. Lako je, verujem. Hvala vrlo na čitanju, gledanju, praćenju, slušanju. Vidimo se. Svako dobro.